Sulejmane, desilo se nešto strašno. Molim vas, krenite za mnom. Šta si desilo? Desilo se nešto šta se dešava. Sulejmanu je sve gore, ja mislim dušo. Ćao kod njega. Sulejmane, šta ti je? Oče, ne taj Sulejman, moj Sulejman. A, ne taj. Ajmo, idemo u čeru. Daj mi svetu vodicu. Daj mi čero svetu vodicu. Jo, Sulejmane. Evo, oče. Ja moram stavim šapku. Jo, Bože, požurite, oče, molim vas, nemoj se ugali gore. Idemo, gdje je on? U sobi. Ajmo, idemo. Šta ćeš? Šta ćeš? Cigaru, na, ja neću. Reci mi, ko si ti? Šta će da mi šakiju malo. Ko si ti? Beži to! Ko si ti? Ne možeš mi ništa. Kaži mi svoje ime. Neću. Kaži mi ime! Ma neću bre! Aj sad! Ladno! Sotano! Izađi, Sotano! Izađi iz ovog čovjeka! Izađi, Sotano! Šta ti je? Izađi! Kako se zoveš? Kako je tvoje ime? Kako se zoveš? Izvini, dobro. Nema! Ali neće da razgovaram uopšte. Reki. Ma nema bre cigane bre! Napusti ovog čovjeka! Napusti ga! Napusti ga! Zađi ti da hoćeš! Idi! Uđi u mene! Nemoj mene! Stani! Zajedno sam se. Kako je? Ja sam otac Makari! Znam ko si. Kako ti znaš? Spavao sam i sa tvojom ženom. Spavao sam i s tvojim kućetom. Ja sam ti otrlo kuće! Bog Sulejmana nikad nije otrlo, razivo. Majko ti je Sulejman! Sedi dole na pokora pizovski. Evo. Uf, je ladno. Je ladno. Dobra. Ošao si ti na obitku. Zašto si ti u stvari došao? Da ti izbacim napore. Ale moram da mi izbacuješ sad. Čekaj me! Ne tako. Stani, moram se dogovarati. Može. Ti. Ko si ti? Ko si ti kad ti... Ja sam ono što ti najviše mrziš, a morat ćeš da voliš. Ja sam! Pileš ti bat? Ja. Ne. Jao. Grašak! Ne. Boranija? Ne. Pa šta si ti? Krajno nega. Dolazi Maljac! Znao. Nesi on. Ma ne možda šajkaču si, to sam platio 300 dinara budala jedna! Pusti šajkaču. Izađi. Pa sam vatije. Idemo si kosku pjutsku vodu, ja. Ja znam ti s kim se zakačio bre. Ja znam bre. Da si ko sam ja. Da si... Tvoja vera je jako slaba da bi uništila mene. Moja vera? Da. Koja vera? Gdje je vera? Vera? Vero! O Vero! Gdje je vera? Sad ću raditi s Verom! Sad ću s Verom uradio. Satano! Kako se zoveš? Oko, dobro. Evo ovako, šta ti zoveš? Sad kako se zoveš? Imam sočiva! Imam sočiva. Zoveš se Imam sočiva? Imam sočiva! Izađi iz Sulejmana! Prvo da ti objasnim nešto. Ja sam mnogo jak za tebe. Vera ti je jako slaba, a treće, nemaš ni sveto pismo, ni ništa. Ju, sveto pismo. Ti misliš da ćeš me... Vega bre. Beži bre!
završim još neki posao malo da drevne. Ja, bre, imam ja nešto da radim. A daj, nemoj da me zabavaš sad. Neka drva, bre, izbacujem, bre, prekinulo mi me u pola basla, bre. Ajde i odnesi moj štapić, pa se vrati. Sam to dao. Ale! Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Do Marka, dijentija ti je bila četvorosmrtna... Čekaj, ne, to uličku, ovo se sami. To mi je brat od strice. Trebao sam stranu. To ti brat od strica, znači ti si... Ivan Berija. 78. 78, ovo ste 36. Ti sam 78, ja. Sad ja sluš. Evek, 78. A koji si ti s ove strane? Poglavlje 2. Poglavlje 2. O, Bauer Zermatu. O, Bauer Zermatu. To, a gdje? Ne pesmu moju što sam snimio, nego poglavlje 2. Kodio! Ti si Kodio. Poglavlje 2! Trenu. Izvini, prešao sam se, poglavlje 3/4. Strana 142. Sad si jako 78. 142. Randy, pa ti si žensko! Oppan Gangnam Style. O, Randy. Gangnam Style. Randy je odmah shvatila da je Rubijev neotkriven genije. Nije, čekaj, stani. Po evanđelju Gospodinu, u ime Otca i Sina i Svetoga Makari i Svetoga Duha. Čekaj, bre, idemo za šalu. Nemo se potežeš, bre, čovječe, pa ja tebe nisam dirao. Oče Sveta Vodica. Krivi ne ja, tebe će izgoniti sa ovom Svetom Vodicom. A tak, ovako. Je sad bolje? Je ladno, a? Opa pičko. Aha. Oprem. Izađi, Sotono. Ti, Don Marko. Ti si ubica. Bojice Sicilijana. Ti ćeš sad na ovo cijesti mene. Ali dobro. Kako ubica te dvojice Sicilijanica došao do vrhunskog eksploziva armije Sjedinjenih Američkih Država? Padni ti zub. Koji? Četvorka. I ovo ti sa četvorka posto. Dve četvorke gornje bre budamo. Pa ne može se pljuje! Stani, samo mora izađeš. Mora izađeš pa ne znaš šta ne. O, slušaj me ti. Čekaj. Šta ćeš na face bre? Odgamo, šta ćemo da? Da ti pošaljem zahtjev. Ma vrni se ovdje doma, posle ti mi šaljaš. Pa kako posle kad odem? Slušaj, ponavljaj za mnom. Ponavljaj za mnom. Ti smo. Ponavljaj za mnom! Pa da ponavljam, jedi go. Moraka na dan je puna ili smo samo mi. Naša će se pesma uvek zvezdo nositi. Ne. Si neki grobar? Nemo šta si? Obilić. Tako znači. Jel Obilić, a? Jel Obilić? Ja sam ti rekao da sa mnom samo možeš da se kačeš ako imaš puno vere u sebi. Podkoči se. To je klub, dobro. Sad ću ti ja pokažem kako se to radi. Vrci!
Šta sam tu latio? Gde ćeš sad? Izlazi kao prve. Izlazi svoj kanal. Izlazi kao... I tako se ovaj proces završio srećno, Satuna je izašla iz Sulejmana i prihvatila je krst oko vrata.